Otkud da se takva devojka zaljubi u onakvog Darka Lazića? Ne znam. Ja sam dete sa sela, ja sam iz Futogata. Ljudi to ne vide, ljudi samo vide da se bacaju pare. Ne želim da se nazivam ženskim oblikom dezingeri zato što ja se tako ne ponašam. Ne podržavamo sečenje vena, nemojte seći vene. Barbar Babak će najbolje da izgleda sa 35 godina. Nikad brže, nikad organskije, nikad energičnije i logičnije. Ona ima 25 godina, 4. decembra je izbacila prvi deo svog albuma sa 4 numere, a od te 4, 3 u samom vrhu trendinga. Kratko i jasno, Barbara Bobak, dobro mi došla i čestitam na albumu. Oh, bolje vas našla, hvala ti. Na prvom delu albuma. Da, na prvom delu. Hvala ti. Jesi dobro? Jesam, na nekom sam devetog su, pa sam malo ono... Pokaži slobodno šta, šta si donela. Da, donela sam ovde kao poslednji onaj pozor sam donela ove vodu sa grejpom ili što ne znam. Hipstera i klasične. Da, da, ali ovaj, moram, jer me moj lifestyle me naterao prosto na to, teško mi je. Mislim, ne žalim se, ali ovaj... Kad imaš neredovan životni stil, onda malo neki delovi organizma moraju da stradaju, kad mene su to creva, pa eto, sad ih malo čistim, pa sam tako malo, ono, sve polu... Nemam dovoljno energije, ali bit će okej. Okay. Mm-hmm, drži se, ali idemo odmah na album. Dakle, prvi deo albuma. 4 numere, kao što sam rekla, Barbarizam. E sad... Ajmo malo retro, kako bi ti to rekla. To je neki utisak albuma. Svi su se nekako pokušavali da se vraćaju, to je postavili su naznake da će se vrate te 2000-te i dešavali su se jedan drugi album. Ko prati scenu zna o kome pričam i dođeš ti i samo kažeš evo ga, 2000-te su tu, ali na tvoj autentičan način. Jedna reč ili jedna emocija kojom bi ti opisala prvi deo albuma? Inat. To sam čak i u intru najavila, to jest napisala, rekla da ljudi večito pokušavaju da te stave u neki koš ili da te teraju da budeš ono što nisi ili još gore da budeš kao svi ostali, e pa ja sam izabrala da kontriram svemu tome i da ja eto tako izbacim nešto što je sirovo, surovo ja i eto svidelo se narodu, tako da dobro je. Apsolutno, prvo mesto, lažeš me, banger kafanski. Slažeš se? Banger. Bukvalno, banger kafanski. I treba će neko vreme da doskoče do tog prvog mesta, pa onda ide na drugo mesto Barbarizam. Pričamo o trendingu, naravno, da. Muzičkom u Srbiji. Pa onda Paranoja, bila je do skoro 3, sada je 4. Jel? Da, preskočili ste Cobi i Rosie sa Jao Mama. E, pa dobro. Ali evo, Rosie koji dolazi odmah posle tebe u goste kod mene je sinoć snimio jedan TikTok koji kaže Barbara Bobak shout out. Stvarno. Pa oni neće uspeti to prvo mesto koje su zamislili zbog tebe. Ali ipak tebi svaka čast. Pa baš mi je žao jer mislim da su više puta da su bili na prvom mestu, tako da mogu ja sada malo pustite me. Sad si rekla i nad to mi je jako simpatično. Dakle, dođe devojka i žena na to prvo mesto u trendingu, ali negde praksa kaže da se ne zadržava dugo. Kako je to biti žena uspešna u Srbiji? Da li muškarci to mogu da podnesu? Pa vidiš, što se tiče tog treninga, stvarno niko od nas nije računao na to, niti smo uopšte razmišljali u tom smislu, sad pravimo pesme da bi bila prve na treningu. Nego smo samo hteli da izbacimo nešto kvalitetno i nešto što prati moj fazon. A kako je biti uspešna žena i kako to muškarci podnose, pa ja ne znam, zato što ja baš niti me interesuju trenutno muškarci, niti imam nikakvog dodira sa njima, sem sa svojim bendom, tako da ja baš nisam merodavna za to kako muškarci reaguju na uspešne žene. Evo, vata se za glavu. Ali da, mislim da nisam baš primjerak za razgovor o toj baš temi muško-ženski odnosi i to, jer sam ja tu baš niđe veze. Pesme su ti namenjene, dakle, da li su te zvali da ti kažu imamo pesme za tebe ili si ti došla i birala pesme i kupila? Kako je to teklo? Te pesme su radili Merced Hadžić i Dejan Kostić, koji su moji producenti. Oni su meni dolazili, znači mislim, mi smo, ja i Deki smo recimo pokušavali milion puta da nešto tako uradimo, ali nešto nikad nas nije htelo.
I, ovaj, i onda je on seo i bio u fazonu, ma sad ću da napisam, to je njih dvojica su seli, otišli su negde, su otputovali, ne znam, neku egzotičnu destinaciju i bili su u fazonu, e sad Vala ima da napravimo pesme za nju. I oni su meni napravili te četiri pesme jer oni mene vide tako, kao te četiri. I znaš, svaki tekstopisac, svaki kompozitor vidi izvođača na svoj neki način. Evo, ovo je konkretno, ove četiri pesme mene Dejan Kostić vidi ovako. Dejan Kostić i Mersad Hadžić me vide ovako, kao ove četiri pesme i hvala im na tome, hvala im što me vide bukvalno ovako, jer to u suštini jesam ja sam jedan i nadžija, ali sam opet s druge strane sam i emotivna, postoje tu i te dve emotivne pesme, Barbarizam je recimo vrlo pozitivna, ljubavna pesma, ovaj, dok je balada onako baš teška emocija, plakanje i svašta nešto, ovaj, ove druge dve su naravno ono klasika, moj biči momenac, tako da ovaj, lepo su oni to odradili. Dobro, i kada su ti doneli te pesme, pozvali te, rekli ajde da preslušamo, da li si ih olako prihvatila, da li si ti rekla da ovo ja jesam i konkretno pitanje, da li je ovo biografska stvar? E pa, oni to, zanimljiv je način na koji su oni to meni doneli, jer su to oni meni doneli na klaviru koji su kupili kod Kineza, znači mala ovako klavijaturica. Da, mi smo sedeli u Nemačkoj, ja sam imala svirku to večer, mi smo sedeli, napravili smo sastanak i oni su mi rekli, e pa sad imamo pesme za tebe. I Dejan je uzeo Kostić, Mir se pevao, Dejan je svirao na onoj klavijaturici gde ne možeš više od dva tona da stisneš jer onda se ne čuje jedan od ta tri. I onda su oni to meni tako tu svirali, ja sam bila u fazoru kao, aha, dobro, ima tu nešto, ok, ali ja moram da čujem demo, jer ja mislim, ok, super su reči, svaka čast, bravo, ovaj, ali ovaj, moram da čujem kompletan demo. I onda kad sam čula kompletne demoje, onda sam se raspametila i onda mi je bilo kao, to je to, ovo će da trešti po klubovima, ovo će da prođe top i to je to. Ali stvarno niko od nas se nije, nismo hteli da budemo pretenciozni, nismo hteli da se previše nadamo, jer niti ne znaš, tu nema pravila, bukvalno nema pravila šta će da bude prvo u trendingu i nema pravila, znaš. I ovo je bio jedan test i za mene i za moju karijeru i za sve, zato što sam ja pored svojih pesama autorskih koje sam izbacivala i te mikseve i kavere, znaš, i onda je bilo, sve to bio jedan test u neku ruku da li sam ja dostojna autorskog rada. I onda sad ljudi, narod mi je pokazao da jesam i zahvalna sam na tome i zato će ljudi od mene dobijati još mnogo, mnogo autorskog rada koji će biti svaki bolji od prethodnog. Barbara, omiljeni stih iz numere koje je ubedljivo prvo na trendingu. Zaboravljaš da mi jave svaki korak tvoj, hoćeš li lokaciju, adresu i broj. To ti je ono kao bre, mene si našao, hoćeš sad da ti kažem gde se nalaziš, sad da ti kažem gde si, s kim si, šta radiš, znači nemoj mene, molim te. A to je to, to sam ja. Znači, ipak je mnogo toga biografsko u pesmama. Jeste, da. Mislim da svaka žena ima to kada je jako... Kada je zaljubljena, kada voli i kada je neko prosto, kada uhvati nekoga u laži, onda se sve pretvaramo u detektive i prosto ne možeš da slažeš nekog kome je stalo do tebe. Tako da, da. Jesu li te lagane? Pa mislim da jesu. Mislim da su svaka od nas da je lagana. I mislim da lažljivi muškarci, slabi muškarci zapravo u neku ruku učestvuju u oblikovanju jakih žena i sposobnih. I like this. Pa da. A ti jesi li lagala nekoga nekada? Pa ja zapravo ne. Mislim, ako ne računaš bele laži i te neke gluposti, stvarno ne. Uvek sam, i to mislim da to ljudi vole kod mene, i prijatelji i publika vole kod mene moju iskrenost, jer ja ne umem da lažem, ne umem da petljam. Recimo, do te mere ne volim da lažem, da sam u stanju da odbijem recimo neku emisiju o kojoj se priča kao da je u budućnosti, razumeš, tipa kada izbacujem nešto, znaš, kao imaš gomilu emisije gde ti dođeš i kao snimaš, ta emisija će da se izbaci recimo za mesec dana i onda, znaš, ja treba da izbacim recimo pesmu za nedelju danas, snimam emisiju danas i onda se kao, ja treba da pričam u fazonu kao da, e, pesme super su prošle, da, evo, ljudi ih slušaju, znaš, ja to ne mogu da radim, dok nisu izašle pesme ne mogu da pričam o njima, tako je ovaj, i u svemu u životu, tako da ja nisam neko ko laže i ponosim se tim, tako sam vaspitana i to je to. Nemoj da mi zameriš što ću uporediti tebe i jednog gospodina koji je za kratko vreme isto uspeo da uradi nevjerovatno nešto što si ti radila, to je da singerica. Dobro.
Mislim, ti si došla kao neki ženski oblik da singerica. Jo, ne, si moja tako, nemoj me nazivati ženskim oblikom. Ne. Mislim, kad je uspeh u pitanju, došao je i ostvario sve što je naumio. Da, ne, vidi, što se njega tiče, kao, ne želim da se nazivam ženskim oblikom da singerica, zato što ja se tako ne ponašam. Ja apsolutni respekt imam prema njemu što se tiče performanskog dela. Znači, on je ozbiljan performer. To sam i mislila. U tom nekom smislu da stvarno ti publiku kada gledaš na njegovim nastupima, ti ljudi su stvarno u transu i on šta njima radi, to je stvarno sjajno, mislim, kao, ali to retko ko... I ti to radiš. Ko, pa dobro, da, ma, možda ne u toj meri, da, ali... Ne, imate različite stilove, da. Ali ja bih ovdje sada ti otkloniš to i da me ne razumeš pogrešno. Da. Nego da ti kažem da vas vezuje jedna stvar koja vas dovodi do samog vrha. I to se odavno nije desilo na našoj sceni, a to je da je energija podigla priču jako visoko. Pa jeste, da, energija je ključna. Energija je ključna zato što naš previše je jako, jako puno sada, nikad više nije bilo pevača i pevačica i to uopšte i repera i naravno svih ostalih žanrova. Ne govorim to zato što mi smeta, ne smeta mi uopšte, ali naš 100 ljudi 100 ćudi i onda naš svako radi na neki svoj način i dosta njih i to i odrađuje i radi i bez energije i svašta nešto i onda naš kad se pojavi neko ko živi za to, to se vidi, to se osjeti, tako da da, eto, u tom smislu mislim, kažem ti, opet ne želim da se nazivam ženskim dezingericom, niti želim da se on naziva muškom Barbarom Bobak, mi smo individue za sebe, ali što se tiče energije, ako ti moju energiju vidiš kao pozitivno, jel, kao što vidiš i njegovu, hvala ti. Ali da, on ima respekt od mene stvarno što se tiče energije u svakom smislu. Mislim, da. Ja sam htjela ovdje da se težište prebaci na tebe, a ne na njega, da. Jer ja ovdje pričam o girl power, da. Ali stvarno mi je drago što je posle dugo, dugo vremena se pojavila žena koja svojom energijom čisti sve muškarce pred sobom. Kad pričamo o muzici i uspjesima. Jer možda nisi svjesna toga što se dešava u posljednjih 10 dana sa tobom i sa pojavom ove tvoje 4 pesme, ali opet ću ti kažem iz ugla nekoga ko nije, možda ta muzika nije u fokusu, zaista si dobila respekt od onih koji nisu slušalci te muzike. Da, pa jako mi je drago, ali nisam svesna, ja nikada ničega nisam svesna, ja sam večito nešto nesvesna, ja nikad nemam pojma što se dešava i kako sad ovako i mene sve nešto večito čudi u mom životu, pogotovo sada, tako da ne mogu da kažem da mi ne laska i ne mogu da kažem da mi nije drago, ali samo jednostavno, jako se brzo sve desilo i onda ne želim da se uljuljkavam u to i ne želim da se navikavam jer kao kad vratim film, nije kao da sam se nešto preterano sad patila godinama, razumeš i to, i onda samim tim kao ne želim da to, ne prihvatam to kao u toj meri kao da jes, ja sam sad ta, razumeš, zato što ne želim da ispadnem ni umišljena ni nadobudna, jer to prvo nisam, a drugo ne želim da udarim facom o beton, tako da sve u svoje vreme, ali hvala ljudima što slušaju, hvala svima na respektu, stvarno mi jako znači, iako to baš ne umem da pokažem jer sam smotana. Omiljeni stih iz Barbarizma? Ali ne ume niko kao on da kapira barbarizam, kad noću pijemo, kad otvori se dizna, kafane čak i od jutro svane i volim i kad para nemamo opet živim u jet set. Mm-hmm. Jer je to stvarno tako. Ja i kad imam i kad nemam para, ja ga živim u fulu. Mm-hmm. Šta misliš o svom pevanju na današnji dan? Kako ga doživljavaš? Misliš o mojim kao vokalnim sposobnostima? Moje pevanje jako zavisi od više faktora. Zavisi da li sam raspoložena, zavisi da li sam umorna, zavisi da li sam popila, zavisi da li mi se nešto desilo. Moje pevanje trenutno, ja trenutno nisam najzadovoljnija svojim pevanjem sada, ove sekunde, zato što prosto previše radim i znaš, premoren mi je glas, baš mi treba odmor. To se čuje. To se baš čuje, da mi je glas umoran, ali se trudim, stvarno se trudim i dam se 200%, iako mi nije glas u najboljoj formi, ali čim mi prođe sada haos od ovog decembra i od svih ovih praznika i svih ove sile svirki još koju imam, ja se vraćam svojim časovima pevanja na koje sam tako vredno i radno išla, samo da uhvatim vremenom. A sa kim radiš pevanje?
Do sada sam radila sa Vesnom Ćimović, sada nastavljam naravno i sa njom, ali sam u pregovorima i sa još jednom jako poznatom našim jako poznatim vocal coachom, ali neću još da odgovaram, neću još da otkrivam ko je, zato što ne želim da onda svi je zovu da idu kod nje. Profesorka ova aktuelna, koja je trenutno na odmoru zbog tvojih nastupa, šta ti je govorila, na što treba posebno da obratiš pažnju u pevanju? Pa najviše na dikciju, zato što dikcija ti nosi, nosi glas, i na pravilno disanje, znači na vežbe disanja, na zagrevanje glasa pred svaku svirku. Da, mislim, ja to radim, ali džabe kad si ti premoren i kad radiš stalno, džabe to. Mislim, nije džabe, ne promuknem, stvarno, ono, pomogla mi, ja sam ranije, dok sam pevala, pevam tri dana i onda promuknem, dva dana ne mogu da pričam, sad mi se to ne dešava, ali prosto naš glas se umori. Ali imaš te vežbe, ona me, mislim, ja nju zovem na video poziv, pa ona mene raspevava nekad pred nastupe, našto imaš, ona i tako te reke, vežbice, tako da uglavnom se sve svodi na to, na pozicioniranje glasa kako treba i na pravilno disanje, guranje iz dijafragme i dikcija, to je to. Mogu ja da primetim nešto u tom pevanju? Šta? Da izrazito visoko pevaš, odnosno pevaš, što bi rekli, u visokim lagama, da razumeju svi. Na intonacijama, da. Pa to je zato što imam malo pomeren glas. To ti je, na primjer, neću se poredim sada, stvarno je smiješno da se poredim, ali recimo za muškarca je Ipče Ahmedovski imao pomeren glas. Pomeren glas ti je znači da možeš da, mogu da pevam visoko, ali ne mogu, ja nemam raspon, nego sam ja samo ono taj neki mezzo sopran, šta već, i ja mogu da pevam, da idem u visine koliko god treba, nenormalno, ali jer sam ja, pošto moja ta profesorka, ona radila, ona se inače bavi operom i ona je operska pevačica i ona se bavi operom, bože, ona je operska pevačica, žena Vesna, izvinite, molim vas, i ona je, ja sam kod nje čak i probavala i operu da pevam, i naš, to bih volila da čujem, da. I rekla mi je stvarno da imam taj visok, taj baš nešto sam dovatila, sad čuvaj bože, ali nisko sad tu nešto da, to ne mogu uopšte da dohvatim, tako da pomeren glas ti je u suštini ili na gore ili na dole, razumeš, ali rasponski kao, da, tako da zato pevam, ja napevam visoko zato da bi se nešto pravilo važno, kako ja mogu mnogo visoko da pevam, nego meni stvarno lakše da pevam visoko nego da pevam nisko, da. Ton ima dosta alikvota. Jedna je centralna i onda si najtačnija, a kada si malo iznad tih alikvota, onda zvučiš i više i to ti daje boju. Da. Eto, ja bih voljela da kažem da odavno nisam čula da neko peva u tako visokim alikvotama kao ti. To je baš specifično za tvoje pevanje. I onda dolazimo do tog pitanja, da li misliš da možda to trigeruje ljude koji su u publici, ili je to energija, ili je to sveobuhvatno, ali zapravo, kažem, prvo kad sam te čula na rođendanu smo bili nekom, bila je neka, aj reći, ugledna ekipa, bili su advokati, pravnici, pustio se tvoj miks. Znači, to se desilo. E, jaki su ti pravnici, šalim se. To se desilo. Šalim se. Ja sam tad prvi put čula zapravo taj miks sa dva galeba i ja sam rekla, ala visoko peva, ali visoka. Da. To je bio moj prvi utisak. Zato mi je baš bilo bitno da čujem kakvu impresiju imaš o svom pevanju i kakvu svijest. Pa da, neki kažu visoko, neki kažu krešti, neki kažu mekiće, neki kažu super, neki kažu energija, naš sve zavisi. Ali triggeruješ sve. Da, to je bitno, da ostavim neki utisak, to je meni uvijek bilo važnije, znaš. Draže mi je i da se svađaju, recimo, znaš, da kao jedan kaže super peva, ubija, a drugi kaže, ma krešti, nema veze sa životom, nego da kaže, e, pa okej mi je, ono, da. Lepo, ili da me tipa da me mešaju s nekim. Mene kad čuvaš mene, ne možeš da pomešaš ni sa kim. Znači, imam specifičan glas i to je, zbog toga mi je drago. A sad, na publiku šta utiče? Pa pazi, na publiku, pevanje, to je Ljuba lepo rekao, Ljuba Stefanović koji mi je radio spotove. Pevanje najmanje ima veze s pevanjem. U smislu, naš, jer tu je i emocija, tu je i energija, tu je i naš, ja kada sam na nastupu, ja se skroz transformišem se u neku, mislim, tad dok sam na bini, ja sam u stanju da, eto, zbog tog svog želuca i zbog svih tega da se ispovraćam 5 minuta pred nastupe, ću da izađem i da otpam kod da se ništa nije desilo.
Tako da u principu na Bini ja dobijem neki alter ego, neku novu ličnost, mislim nije to nova ličnost, nego ja sam na Bini onako totalno prepuštena svemu što se dešava i jedino kad sam svesna svega što se dešava meni i ovoga i to o čemu smo i pričale i trendinzi i sve ostalo, sam svesna tih dva sata kad sam na Bini, samo sam tad toga svesna i, ove, i tad sam ono u fazoru i onda ja i lupetam i režim i derem se i pričam viceve i skačem i igram i sad gledam samo svoje snimke i kao budem u fazonu kao ja se nesućem da sam ovo uradila, kao ja, šta sam ja rekla, Bože me sačuvaj i tako da to je neki svet čudan u koji uplivaš kada staneš tu. Da li imaš onda ti taj moment kada si na nastupu da tebe neko trigeruje iz publike, da te inspiriše u trenutku i da onda daš taj feedback kakav god, režanje da. Neki komentar ili šta god? E pa znaš šta, u me nekad da me inspiriše neko ko je napred, ono pa nešto se jako veseli, oni mi uvek budu s njima ono, dosta i komuniciram, mislim s ljudima koje mogu da dohvatim, a nekad volim brate da vidim nekoga ko se smara ili ko je nešto nervozan, ko, pa da ga izvučaš to, da, iz njega da, nešto. Da, ono gledam, tipa gleda u telefon, znači ono tipa ili me gleda ovako, pa onda gledam u njega i kao... Znaš, ukažem u mikrofon, ajmo mi se nasmeje čoveče, nisi u biblioteci, u kafanu, nisi ono što mi se smeju, mene i to radi, znaš, mene odradi da nekoga ko je tu statičan i smoren, ne nužno zbog mene, možda upravo raskida s devojkom sada dok je na mom nastupu i svađa se na telefon, ali ja gledam da ga ja u tom trenutku podignem jer meni znači da ja vidim nasmejana lica oko sebe. E sad, kada smo kod tvojih nastupa, imaš ih mnogo, kažeš da radiš gotovo svaki dan. Mm-hmm. I ajde, da li možeš setiš nečeg poslednjeg što je bilo onako simpatično, da je tebi ostalo pamćenje? Da li se uopšte sećaš svih nastupa koje odradiš? Ja se sećam sve jednog nastupa, da meni samo treba mi samo onako podsjetnik, znaš, mogu sada da se setim, da mi pokažeš samo sliku neku, mm-hmm. mogu tačno da se setim kako izgledao svaki, i pre dve godine i pre godinu, iako ih je bilo ono 150 prošle godine, ove godine verovatno će biti više kada sve sabere, nismo još stavili na papir sve koliko ih je bilo, ali da, mislim, ostaje mi svaki nastup, meni ostane u sećanju i na svakom nastupu se desi nešto. Ako se ne desi nešto ovako kao u smislu u toku nastupa, desi se pre ili posle, desi se neki ili neki kuršul sa opremom ili uvek nešto bude, tako da zanimljivo je. A sećaš li se nekog starta, da kažem, iz publike, šta god, neke reči, pohvale, da ti neko nešto dobacio, ti ostalo urezano, ima takve situacije? Pa jes, recimo sad skoro bili smo u Offenbachu, smo radili, ja sam inače bila malo, kad sam počela i to, bila sam malo slabija sa Evropom, u smislu da se dešavalo gomilu puta da nisu bile baš prekrcate diskoteke preko kad sam radila, prosto znaš ti da bi radio u Evropi, ti moraš da imaš neki hit, ti moraš da imaš neki kredibilitet da bi išao da radiš u Evropu i onda znaš, sad sam bila sam u Offenbachu i prvo što sam čula kad smo ušli na vrata, napravila si rekord kluba, kao otkad postoji klub, ja kao dobro, super, znaš kao ne mogu da verujem. I onda sam izašla na Binu, pošto ja uglavnom pravim pauze, znaš, ja otpevam sat vremena i onda napravim pauzu 15 minuta, bukvalno 15 minuta, sam da popušim cigaru i da popijem ono piće i vraćam se nazad, zato što ja otpevam 70 pesama po bloku otprilike i onda znaš treba mi samo 15 minuta da se resetujem, samo malo da se, znaš, ono, da skinem slušalice, taj monitoring, ono, buku tu da izbijem samo iz ušiju, da sednem u backstage 15 minuta. I ja sam tad na tom nastupu, ja sam najavila pauzu. Ja sam rekla, dragi moji, morat ćemo napravimo 15 minuta kratku pauzu, odmah se vraćamo, znači to vam je 5 pesama DJ da vam pusti i oni su krenuli da viču Barbara Po, bak, Barbara Po. Krenuli su, znači, cijela diskoteka krenula da urla i kao ne, pauza i bukvalno su skandirali Barbara, Barbara. Ja sam bila u fazonu kao, okej, kao ništa, nećemo praviti pauzu, dobro, evo, ajde. I, i onda su tu je bilo skandiranje još jedno 5 minuta i onda smo nastavili da sviramo. I kad je onda vreme za Beogradsku arenu? Pa za bilo koju arenu i za bilo koji koncert je vreme kada budem imala dovoljno autorskih pesama da popunim jedan koncert, jer ne želim da, nema smisla da iako bi to možda i mogao neki, ne verujem da bi mogla da napunim Beogradsku arenu sada, stvarno ne.
nešto manje, možda i bi punila sam manje stvari, ali ovaj, to 2-3 hiljade ljudi, ali mislim da kao koncert, ja prvo za koncert želim da se pripremim, meni treba godinu dana pripreme za koncert, jer ja želim i da igram i želim svakakve neke stvari da radim, s druge strane treba mi pesme, treba mi dovoljno autorskih pesama, jer ja želim da ta publika koja je došla tu i platila tu kartu zbog mene i došla samo striktno mene da sluša, nije izašla u klub, nego su došli u koncertnu dvoranu da slušaju mene, ja želim da ta publika peva moje pesme, tako da ovaj, nema ništa od koncerta dok ne bude pesama, kad bude para bit će kopačaka, kad bude pesama bit će koncerata i to je to. Kad će drugi deo albuma? Brzo, vrlo brzo, čitaj, nemam pojma. Ovaj, potrudit, mislim, sad prvo, znači, evo viš ti, izašao je, pre 4 dana, da. Izašao je, vi mene već pitate za drugi. Pa, znači, dobro. Sad će, da mislim, moram, sad moram da odradim, da ispoštujem sve ove sada svirke i ljude, ove što imam sad u decembru, e onda se bacam na drugi deo albuma i izaće tačno na vreme kad treba, kao i ove što je izašao, bit će to sve super, nemojte ništa, sihirate, sve stiže. Sviđa mi se ovo što si u paranoji stavila Gari. Da. To mi je baš da, onako to sam, autentično. To sam ja pisala, da. Ove, tu pesmu smo imali, imali smo strofu, refren i falila je druga strofa. Ja sam došla u studio, do te mere sve tako navrat na nos išlo, zato i dalje niko od nas nije ni svestan uopšte kao uspeh albuma i svega, to jest epa kako god. Zato što smo mi bukvalno, ja sam došla kod Dekija da snimim tu pesmu i on meni kaže dobro, samo moramo drugu strofu. Ti si mene zvao u studio da snimam pesmu, ti nemaš drugu strofu. I on kao, pa vrate, nemam kada da te zovem, znaš kao radiš, no to moram sad, moramo da snimimo i to smislit ćemo, kao ništa se ne sekiraj. I onda smo mi, Dejan, Mirso i ja smo bili na video pozivu i onda smo ovaj, tako bukvalno brainstormovali smo jedno pola sata i smislim, ja sam bila u fazonu, ne loži se Gari. I onda i Mirso je bio u fazonu kao, pa šta ti je to Gari, kao, pošto je on čovjek iz Bosne i sad mislim živi gore, u Evropi ne živi vamo. Ovi on kao, šta ti je to Gari, kao, preko čoče, to ti je novosadski sleng, to je Gari, ti je glavna uzročica u Vojvodini u Novom Sadu, ja sam iz Novog Sada, to ide Gari, ne zvala se ja sad Barbara, Gari ide u moju pesmu i to je to. Tako da. Kada sam rekla retro, ali tvoje autentično, ja sam bukvalno od ove 4 numere mislila na ovu strofu kada sam rekla autentično. Ovo je strofa koja se jedina izdvaja od svih pesama koje liče nešto što su turbo folk 2000-te, a ovo je ono što odlikuje Omladin. Ova strofa mi je nekako, drago mi je da si je baš, eto ti, nisam znala, ali napisala si i učinila mi se najautentičnijom, znači kroz nju si donela nešto skroz novo. Da. Ako smijem da kažem. Pesma koja je onako baladica, naginje ka baladici, jeste svakako prva. Mm-hmm. Ona negde onako je možda podcenjenija. Pa ljudi generalno mnogo bolje reaguju na brze pesme, na živahne pesme koje su na headbangere, ovaj, balade. Balade su, što bi rekao Deki Kostić, balada je masonka pesma. Balada je pesma koju ti zapevaš i pustiš publiku da peva. Tako da balade su više za to, i balade su za emociju, za seču vena i za tako te sve stvari. Mislim, ne podržavamo sečenje vena, nemojte seći vene, nego kažem ovaj samo. A to što ja što god da kažem, znaš, ono sad će ljudi da mi šalju, ono, ne mogu, ne. Ovo više razlupanih kola, da isto, molim vas ljudi, nemojte da lupate kola i da mene krivite što ste vi slupali kola, hvala. Ok, dakle, ima dosta zaista interesantnih tema koje mogu da prođem s tobom, ali hajde da se baziramo na taj tvoj radni staž. Nikod koga ranije nisam čula da je rekao ja sam radni pevač. Mm-hmm. Gde si ti to čula? Je to tvoja kovanica? Pa ja sam bila radni pevač. Da, ja znam da si ti bila radni pevač, to mi je jasno, ali ja nisam nikoga čula da je formulisao to na taj način i zvuči fenomenalno. Pa ne, mislim, to je, znaš, ti imaš, mislim, suludo je za nekoga ko nije javna ličnost i ko nije u tom nekom smislu, da nema neki autorski rad i da nije neka kao zvezda, da ti njegov angažman nazivaš nastupom. Razumeš, nastupe imaju zvezde. A
pevači koji pevaju po veseljima su radni pevači. Ja sam bila radni pevač, onda sam snimila kavere, pa sam snimila pesme i sada sam javna ličnost, sada sam zvezda, jel? Ali ovaj, mislim nisam, ali ovaj da. Ali ovaj, nisam više radni pevač, da. Ovaj, ali mislim da to nije moja rečenica, ali da, mislim tako se nazivaju prosto stvari. Koja fora sa Vuletovom pričanicom? Da li znaš za reklamu Vuletove nameštaj najbolje? Kako ne? Pa mi smo, to nam je spontano došlo na snimanju spota, jer smo mi sedeli kao, više ne znam, jer smo taj spot snimali ceo dan i mi smo kao, ja rekao, Ljuba je sad kupio, on je išli su tamo nabavljali su te rekvizite tamo kod Kineza nešto, te telefone, gramafone, svašta nešto i uglavnom taj telefon smo sad uzeli, farbali smo ga u crveno i ja sam uzela i taj telefon je imao to po sebi. Ja rekao, molim te mi snimi mi sad ovo, da imamo za TikTok, da okačim na TikTok, da napravim foru kao da će neko skonta. I ja sam kucao 0043699116287 i on kao, pfff, kao da imam Vuletovi namještaj, i on je to budala ubacio kao u spot, kao Vuletova pričavonica. Stvari, poenta je Vuletovi namještaj, poenta je da je smešno i kao trash televizija, ono, 2000-ih moment, dole u uglu ti piše, dole u uglu piše cena poziva neprocenjiva, popust za dijasporu, ne znam, ostavite, raskinite s vašom voljenom osobom, osvestite se, tako nešto, mislim, ono, gluposti, ono, sprdnja, bukvalno sprdnja. To je to, to je poenta čitava. Nema neko dublje značenje. Onda je vreme za pitanja ljudi. Kada smo rekli da dolaziš, postavili su određena pitanja. U vezi sa Vuletovom pričonicom, čuj mene nameštajima, kaže, da li Vuletova pričonica ima ikakve veze sa Vučićem? Nema, kažem ti, to ima veze s Vuletovim nameštajima najpovoljnijim. +43699. Prvo pitanje koje mi je stiglo, kakvim si odnosima sa Milošem Pandom? I super. Super. Mi se znamo baš dugo godina, ja sam njega upoznala još kad je radio Nokte u Novom Sadu, znači to je bilo, ja sam bila srednja škola, ja sam bila drugi srednja, mi se od tad poznajemo. Sad, naravno, zbog ovima posla i zbog svega baš se dugo nismo videli, pozdravljam ga ovom prilikom, ćao Miško. Nismo se dugo videli, ali super smo, da, Miloš je vrlo, vrlo ovako kreativan, interesantan dečko i mnogo ga cenim i poštujem, jako je veliki umetnik, celu me je isrtao. Tako da, eto, ja sam bila njegovo zamorče i za nokte i za tetovaže, tako da da. Pita je šta kaže na to što većina kao prvi utisak ima da je seljanka? Pa zato što jesam. Šalim se. Pa nemam pojma, mislim, ne znam, prvi put čujem to. A ja sam dete sa sela, ja sam iz Futoga, tako da ne znam što znači sa to seljanka, u kom kontekstu to je kao da sam ja seljanka, ali dobro, ne znam, ja to možeš da pitaš te ljude koji imaju taj utisak. Ja nisam, meni niko u lice još nije rekao da misli da sam seljanka. Mm-hmm. Možda zbog muzike, možda zbog ovog, možda zbog onoga, ali svakako predrasuda. Evo, ja kada sedim s tobom, ti si jedna bre facetina. Jel da? Pa facetina si. Zašto niko nije pitao šta kaže na to što je facetina? Kaže, pita je otkud da se takva devojka zaljubi u onakvog Darka Lazića. Zna kakav je, zna mu mane, ali eto, bila je sa njim. Kako? Ne znam. Nisam tad, u tom momentu nisam znala. Iskreno, nisam ni znala uopšte nešto preterano. Znala sam da postoji, znala sam da je neka javna ličnost, da je tu neki pevač i to je sve što sam znala. Ja stvarno nisam se bavila njim, niti tim šta on radi, tako da nisam imala pojma tada. Prema meni je bio okej skroz sasvim, tako da eto, šta se radi? Dobro, i sad, ajde ja te pitam kao žena ženu, nevezano za njega, kada ulazimo u takve odnose i kad saznamo, prođe možda mjesec, dva, neko se zezne, pa posle 6 godina, šta nas tera da ostajemo u tom odnosu i da mislimo da će nešto da se promeni? Sindrom Kosovke, devojke, šalim se.
Pa imaš raznih, znaš, može biti navika, može biti, mogu biti neka prazna obećanja, mogu biti neko, mogu biti, najčešće su to neka idealizovanja u smislu neke lepe budućnosti i nekih, nekih promjena i nekih stvari koje samo ti u svojoj glavi misliš da će se desiti zato što ti projektuješ sebe u stvari kroz tog čoveka. Mm-hmm. I najsimpatičnije pitanje koje je stiglo od publike, kaže, Barbara, jesi li kisel ili kupus? Pa moji su, moji kisele kupus. Ja se ne bavim nikakvim kućnim poslovima, što bi rekla Ceca. Mislim da dovoljno doprinosim kući i porodici da ne moram da kiselim kupus. Ali futoške je najbolje. Jeste, jeste, realno jeste. Ja volim, volim i raso, volim i kupus i sve, sve to ja volim jako. Gde si na Twitteru? Nemate nešto dugo i videla sam jako dobar opis profila. E, pa tako su mene da nazivali, onda sam ja to sam stavila. Čekaj samo da nađem, evo napisala sam. Kaže, pevačica i oficijalna ambasadorka Turbo Folka. Sjajno. U Svemirdonu. Da, to si, to si preskočila. Ja znaš da Svemirdonu. Čekaj, dodajem. Ovdje gde žena priča kako Srbija treba da bude centar univerzuma i univerzijalizma i da se zove Svemirdon ili Beogradska država. I da sve, ceo svet treba da bude u stvari pod, pod i ceo svemir u stvari treba da bude pod vladavinom naše divne predivne Srbije, to je našeg divnog predivnog Svemirdona. Što se tiče Twittera, pa znaš kako ja na Twitter uđem jednom u nikad tako nešto da, da eto se izlupetam, da vidim ako ima neki trač tu da malo procunjam, čim krenu ono da, da, da smaraju, da botuju za, za koje koga i da ja onda samo izađem, nekako tako i da instaliram jer mi dosadi, pa onda opet instaliram, pa pišem neke gluposti, nije mi kao, nije mi Twitter, Twitter nije baš relevantan, preterano, mislim relevantna mreža, tako da meni je to čista zabava, iskreno. Upoznala sam neke cool ljude do duše odatle, ali generalno mreža kao mreža nije baš nešto pretjerano relevant. Relevantnije TikTok trenutno od Twittera. Tu sam aktivna u fullu. Na sve što smo do sada saznali o tebi kroz pesme i pojavljivanja, moram da zaključim da si mnogo elokventna, ali moram i da primetim da u jednom od intervjua koje si dala, gde ti se i otac pojavio, da me jako pozitivno iznenadio delo koliko je tek taj čovjek elokventan dok priča o tebi i govori. Moram da te pitam, jel se u tvojoj kući čitaju knjige i da li voliš da čitaš knjige? Pa ja sam kao mala jako puno čitala knjige, sada u posljednje vrijeme slabo kad imam vremena i koncentracije, ali baš sam mnogo čitala kao mlađa i kao klinka. Moji, pa tu i tamo mislim, čitaju, ali da, mi smo tako prosto kao porodica, tako jako smo kulturni, elokventni. Misliš, genetika je čudo. Šta da ti kažem, da, tako, to nam je prosto u krvi nam je. Kako zine mi izađe narodna umotvorina, razumeš? Kada ću ja pročitam nešto pametno, sednem i napišem. Šalim se, prestajem, okej. Okay. Da li te iko ikada smuvao sa recitovanjem poezije? Seti se, Barbara. Čak prever. Ne, ali mi je, nadala sam se tome da će me nekad neko, ali mi je jedan lik bio jednom napisao poruku, ali nisam odgovorila nikad, nije mu profil ni ništa. Htela sam da mu odgovorim jer je kao brutala je poruka, ali ne mogu te frikove bez profilne slike s nula objava. Napisao mi je, želim da ležim na jastuku pored tebe dok ti mazim kosu i recitujem ti prever na izvornom francuskom. Molim lepo. To je molim to. Molim lepo, to je to. Za ali, malo da mu odgovorim, za malo. Ali u suštini voliš i poznaješ literaturu. Poznajem li to? Da, naravno znam tu pesmu. Mislim, to su pesma. Tako. Da. Znam za to, ali sad uzme neko baš da mi recituje, mislim da bi malo, da bi mi bilo malo kao... Cringe. Da, kao malo gnar, kao dobro, nemoj molim te. Nemoj molim, dajmo na pljeskavicu. Okay. To je za neko drugo vrijeme. To je za neko vrijeme, znaš, kad nisu postojali ni televizija, ni društvene mreže, ni telefoni, ni ništa, i onda su muškarci morali na neki način da pokažu romantiku i da osvoje žene do kojih je mnogo bilo i teže doći, pa su im onda pisali poeziju. Sad je malo naš dostupnije. Pa da, sad malo da mi neko krene da mi recituje poeziju u facu, malo bi iskreno, malo bi ne bi baš bilo najprijatnije. A što, baš je lepo to. Šta?
Pa ne znam, ja nisam taj tip, ja stvarno nisam taj tip, ja delima pokazujem ljubav, znaš, ja volim dela, meni je mnogo draže da ustanem ujutru i da mi neko, na primjer, ono, servira doručak i kafu, nego da mi recituje nešto i da mi priča, pogotovo nešto nabiflano na pamet, tako da, to sam samo ja, mislim, ne kažem, on je univerzalni savjet za muškarce, ja govorim samo o sebi, kao sebi, ja sam vrlo... Da li odgovaraš na requestove? Da li čitaš requestove? Da, da. Ponekad, da. Što? Hoćeš da otvoriš i da odgovoriš sad na jedan koji ti izabereš. Ajde da ga pročitaš. Ajde. Zanima me uvek kakvi su requestovi likuša i carica i kraljica, kakva si ti? E pa, čekaj. Oh, request. Da, sad će neko biti počašćen. Da. Pa ne znam. Uval mu i ti počela vaditi sise i skidati se. Njega nećemo. Diskvalifikovan si, druže. Da, ovo me je spomenuo. Imam da pravi, većinu su ono kao na storiju da me neko ovaj spomenuo. Evo ga. Gde si, Barbara, kućo? Kako si mi srećo? Evo, odgovorit ću. Ovo je neki... Ajde, odgovorit ću mu. Možeš i glasovnom poru. Šta? Ajde, možeš. Da ga pozdraviš u emisiji. Ne mogu glasovnu, neće. Evo me, Miljane, legendo, super sam. Kako si ti? E, ti znaš koliko će on sad biti srećen, ja sam sigurna. Pa, eto, dobro. Treba da pokažem negdje da sam... Može, ajde, evo, ovo je tvoja kamera. Da pokrijem ime čoveku. Sjajno. Dakle, kako sad bude vreme odmicalo i budeš izbacivala još pesama, nećeš imati pretpostavljam vremena ni za čitanje requestova, tako da pamtim ovaj trenutak. Da, a ne, ja to kao, mislim... Zabave radi, se, jel? Pa da, a i nekad, znaš, svašta tu možda pročitaš. Ja volim tako i neko kad me izvređa, meni to jako smiješno bude. Ja to onda screenshotujem, tako pošaljem mami i tati, kao juvi, doj što mi je napisao. Znaš, ovaj, a nekad neko se, mislim... Neko se potrudi stvarno nekada i napiše onako neku lepu dugačku poruku, na to odgovorim uvek. Kad nije, kad nema psycho vibes, odgovorim stvarno. Ali stvarno svakakvih ljudi ima na društvenim mrežama, svašta se dešava, svašta ljudi pišu, tako da gledam da čitam stvari koje su mi eto lepe i cool. E, ono što oni nisu čuli je umeđu vremenu dok je išla numera, dakle prva koju još nismo jedino preslušali sa albuma, čula si se sa Editom sasvim slučajno da. Na video kolu i ja sam saznala nešto, a to je da ti igraš igrice. Da. I da voliš Sony. Da, baš sam sinoć sa bendom, igrali smo Beach Buggy i Mortal Kombat u Blamove. I onda smo morali su da, mislim, ja sam sreća, nisam izgubila ni jednu, pošto je bio challenge kao da ideš random da nađeš neki story od nekoga i da iskopiraš njegovu sliku ili snimak. Da okačiš na story svoj bez ikakvog konteksta. Tako da baš smo sinoć igrali Sony. Da, volim igrice, volim Sony, volim Sims mi je najmiljanija igrica na svetu i volim TikTok igrice sada, volim. Jako mi je bilo slatko ovo, ja podelit ću samo deo iz razgovora još sa Editom, kaže da dođeš da spavaš kod mene. Da, da. I da igramo Sony. preslatko. Dobro, vratimo se mi na našu muzičku temu. Gde si za Novu godinu? Preko dana sam u Novom Sadu na Dva Galeba na dnevnoj žurci. Uveče sam u Majdanu u Beogradu sa Slobom i sa Indirom Berišom. Radimo u tri sale, bit će vrlo zanimljivo. U Austriji su te pomenuli skoro. Da. I to si i ti podelila na svom storiju. Da. Ali nije to samo priča naša, gastarbajterska priča, kako da. Se kaže, nego stvarno. Malo šira. Stvarno, nisam imala pojma. Da, mislim, malo. To sam tek saznala kad sam pročitala danas da je to neki njihov kao medij. Ja sam mislila da su to neki naši. Dakle, ono priča se mnogo o tebi da. Tamo. Top. To je dobro. Internacionalna zvezda jedna pre svega. Dobro, i ajde vraćamo se na opet ove male... Neću kažem igrice, ali zadačić je za tebe. Posljednja poruka koju si poslala? Tipa, tu sam za 5 minuta, tako nešto. Da. Zorici. Da. Dobro, ništa zanimljivo. Da, ništa, ne, stvarno, što se toga tiče... Kažeš, nije mi zanimljiv život. Kako ti nije zanimljiv život, slušaš šta radiš sa članovima benda?
zezaš se. Pa da, ali to je nekako, naš, mislim, ne znam, to je, oni su me, ja njih ne gledam kao, ja njih više gledam kao, kao svoje ortake, nego kao članove benda, iz prostog razloga što nam je na taj način krenula saradnja, da su se oni odmah doselili kod nas u Futog i da smo odmah tako svi zajedno i počeli da se družimo i da živimo nekako i onda, znaš, i pričamo jedni drugima sve i oni znaju sve o meni i ja o njima i tako nekako prosto nešto funkcionišemo kao jedno, kao i bilo koje drugo društvo, nemamo baš pretar, jedino kad imamo taj odnos kao ja sam šefica, vi ste vi radite za mene je kad smo na Bini. I to je to, sve ostalo i tad stvarno, i to nam je dogovor i stvarno ih jako cenim što poštuju taj dogovor, jer sam ja njima rekla, znači mi možemo da se družimo, možemo da budemo na JT Mater što se mene tiče ovako privatno, ali kad smo na Bini, znači ja sam Bog i to što ja kažem to je tako i nema zašto i nema niže, znači to što ja kažem to je tako i sve ono, jako su to ispoštovali i zato će zauvek da rade sa mnom dogod se budu bavili muzikom, moj band će da radi samo sa mnom i nisakim više. To da znaju svi ovi neki, pošto tu vidim da neko što pokušavaju neki tako da pevači da im priđu da ih kao nema toga ništa, ljudi, samo da vam kažem, oni rade sa mnom za uvijek. Romska muzika, voliš li da je pevaš ili više voliš da je slušaš? Pa pazi, ti imaš više vrsta te romske muzike. A ovo mi nikad nije da ovakva vrsta, svaka čast. Ono mi kažu romsku pesmu. Imaš orientale, imaš te njihove neke rumbe, imaš te koje su neki, recimo te mrtvi kec pesme, to ne mogu da slušam. Mislim, šta kao je mrtvi kec? Mrtvi kec ti one tam, tam, tam. Uvek si mi govorila. Znaš, te sve, mislim, super. To su glasovne mogućnosti vanserijske da se otpevaju takve pesme, ali to nije nešto što ja mogu da slušam, mi je to ono, baš moraš da prođeš Golgotu u životu da bi mogao da se saživiš sa takvom nekom pesmom. Ali volim Zvonka Demirovića, volim Bađija, volim te neke tako, volim, ne mogu da kažem da ne volim. Koja ti je omiljena pesma od Bađija? Koliko te ludo volim ja. E, tam je dobro, da, tu volim baš. Voliš da daješ bakšiš? Obožavam, čak i dajem više nego što treba. Ne, ja sam prosto iz tog sveta došla, iz sveta muzičara i ja uvijek volim da počastim i da ispoštujem. Retko idem u kafane, retko pravim žurke, ali kada napravim to je da puca i često završim veče tako da nemam ni za taksi otprilike, jer ja nemam meru kada su te stvari, pogotovo ako popijem, ja nemam meru i jako volim da dajem muzici i pevačicama pare i uvijek ću voleti i mislim da je to sve jedan veliki krug koji se stalno vrti, da kako, koliko daš, toliko će ti se i vratiti. Bar se meni tako pokazalo i prosto, eto, volim. Najveći bakšiš koji te iznenadio, ili ajde da preformulišem, samo bakšiš koji te iznenadio, kad si prvi put odreagovala, wow. Ja pa ne znam tačnu cifru, sećam se momenta, mislim i malo je neukusno da se priča sad o cifri, ali zato što bakšiš koji ti kao pevač dobiješ u ruku, ne ide, nije samo tvoj, nego se to deli na sve ljude koji tu rade, ali sam, bila je neka mala onako proslava, bilo je tipa 5 čoveci i svaki je imao po jednu, dve još drugarice sa sobom. Bilo je nas četvoro je pevalo i bio je klavijaturista i baš onako mala intimna proslavica i znam, ne mogu setim koja je pesma bila, znam da je bio neki ono pokosovski ciklus, nešto da je to bilo u pitanju i čovek je bukvalno ovako izvadio samo iz zadnjeg džepa ovako je držao novčanice, sve su bili evri, neću sad da kažem koje novčanice evar, ali nije bilo 10 i samo ih je ovako mi je stavio na mikrofon i ja sam ovako bukvalno ja sam bila u fazonu kao aj razmisli čoveče o ome, samo molim te, kao ne treba ovoliko, sa okej, kao ne, ni govora. Da, to se dešavalo dok sam dok su bile te radni pevač svirke, ja sad moja politika posla sada što se tiče bakšiša je da ja bakšiš ne uzimam, jer smatram da ako su ljudi već došli i platili kartu i platili te uslove za ta mesta na kojima sede ili stolove za kojima stoje, mislim da nema potrebe da i meni daju bakšiš. Poštujem naravno
kogod od kolega da praktikuje da uzima bakšiš, ali ovaj, ja ga prosto ne praktikujem, ne uzimam, meni je moja gaža dovoljna. Ovaj, ako neko baš insistira da da bakšiš, ja ga naravno uvek sam u prosledi muzičarima i moji muzičari dele bakšiš, ja sa bakšišom baš nemam ništa i ono, lepo mi je. Uh-huh. A da li sećaš nekog bakšiša od kolege sa javne scene? Ne. Ne. Ne, te koje sam ja sretala nisu bile baš nešto pretarano darežljivi. Ok, dobro, odstajamo na temu bakšiša, ali zauvek zanimljiva. Da, to uvek ljude interesuje, da to je ono, to ljudi baš vole da slušaju. Ti znaš da ljudi fetišare ne da slušaju, nego da gledaju one YouTube snimke Snežana Đurišić kako dobija bakšiš u inostranstvu. Pa ne znam, tako će i tebe uskoro. Imaš njih, pa mene neće, zato što kažem da ja ga ne uzimam. Ali ne radim svadbe. Ali da, pa vole to ljudi da vide, iako znaš, nagomili tih nekih i proslava su to sve neke dogovorene garancije da se taj iznos koji pevač treba da dobije, da se to daje kroz bakšiš. Tako da ima tu raznih, ali ljudi to ne vide, ljudi samo vide da se bacaju pare i vole to da vide. A čekaj, ovo mi je sad jako interesantno, rekla si ja ne radim svadbe. To nisam znala i to znači da nikad nećeš raditi svadbe. To ne znači da neću nikad raditi, ali sada trenutno u ovom trenutku, ne nikad ne reci nikad, ali sad u ovom trenutku ne radim. Zato što prvo niti imam kad, drugo prosto lepše mi je mnogo da i mnogo mi je bolja energija u klubu. I mnogo se bolje osjećam, ja sam više klubski pevač nego svadbarski, zato što ja ne želim ni sa jednim drugim muzičarima da radim sam sa svojim bendom, iako postoji sijaset i boljih muzičara i ovakvih i onakvih i orkestara, ali ja prosto ne želim, ja sam navikla, saživjela sam se sa svojim bendom i želim da radim samo sa njima, a moj bend i ja smo naštelovani na klubsku svirku i ja prosto nemam živce trenutno da se nosim sa tim da moram da objašnjavam pijanom ujaku zašto ja sad neću da mu otpevam, to jest ne neću, nego zašto ne mogu da mu otpevam Trepetljiku sada, zato što moj bend svira ono repertoar Grand od 2000. do 2010. i nisu nikada to svirali i nemaju potrebe to da sviraju, tako da da bi spasila sebe stresa i da ne bi ljudima upropaštavala na neki način veselja, mislim da postoje gomile mojih kolega koji trenutno su mnogo bolji izbor za to i koji to mnogo bolje rade nego ja. Da se vratimo na tvoj album i sve ovo što on nosi. Koja pesma je najtraženija na nastupima sada? Na Lažeš me ljubavi, ubedljivo. I na prvu do duše, na baladu, čula sam da pevaju. Sad paranoja, đuskaju, snimaju, barbarizam, tu su negdje, ali najviše Lažeš me ljubavi, tu su baš tu baš poskaču kad krenem to da pevam. Zar jer krenem je onako iznenada, nije u fazonu kao počinjem nastup, pa sam kao pevam svoje pesme, nego ja nekako zavučem i onda se ne nadaju i onda bude kao, evo mi pesma. Ja nešto kapiram da je Dragana Mirković rođena u ovom trenutku da bi se zvala Barbara Bobak. I ta pesma Lažeš me mi je toliko taj fazon. Jel da? Da, skroz mi je to. Još crna tako i sve u tom. Da, Dragana je gotik folk. Dragana je prvi gotik folk kod nas, da. Pa hvala ti. Istorija se ponavlja, ali u hvala tvom bitstvovanju. Hvala ti, ali ne bih se poredila. Jasno. Da, svaka ptica peva svojim glasom, ne postoji, neće nikada više postojati još jedna Dragana Mirković, kao što neće nikada više postojati ni još jedna, ni Barbara Bobak, ni Ceca, ni Jeca, ni Marija, ni niko apsolutno, znači to samo je jedna Dragana, samo je jedan svako od nas. I ako imamo sličan senzibilitet možda, ali da. Kako će izgledati naša muzička scena u narednom periodu? Jel možeš da predvidiš? Pa, ja mislim da će da ostane onako, da će taj neki međužanr da se malo zagasi, koji je nastao prethodnih godina. I mislim da će folk ponovo da zavlada i da će tu negde da se platformama mislim da će da se negde kolju rap i folk.
Odnosno gas, muzika i folk. Da, i mislim da je to skroz okej. Okay. Mm-hmm. Mislim da je to skroz okej, okay. Treba za svakog da ima ponešto. Ne moraju svi da slušaju narodnjake, ne moraju svi da slušaju folk, ne moraju svi da slušaju ni rap. Tako da, meni je drago i meni je super što ima gomila novih izvođača, gomila se stalno i stalno nešto novo izlazi, ne i nešto drugačije. Stvarno, ovaj, dosta, mislim, svi nešto izmišljaju toplu vodu, ali ne kažem to u negativnom smislu, nego kažem da je to super, da je to strava. Ovaj, i sam tako neke ideje i sve će biti super. Izuzetno stilizovana. Hvala. Ko te oblači? Ovo na meni trenutno, ovo je Dijamani, ova jakna, ovo je pravljeno po instrukcijama mog stiliste Miloša Đokića, kog pozdravljam ovom prilikom jako puno, on je meni oblikovao ceo moj stil. Ovaj, ovo su čizme koje sam nosila na snimanju balade, zapravo ove kaubojke duboke. Ovaj, i da, u principu, mislim, uglavnom, kada su emisije i to, oblačim se sama, ali se uz konsultaciju s njim. Stvarno uvek se iskonsultujem s njim, jer ne želim da njemu, da ne želim da pogrešim, ne želim njemu da urušim njegov mukotrpni rad koji mesecima, godinama ulaže u mene, ovaj, sad da ja dođem da se pojavim nekako bez veze, to ne bi imalo smisla, tako da sam ga budila jutros, ovaj, da ga zovem na video poziv. Sjajno da mi izgledaš. Ispriča. Hvala ti puno. Sjajno. Hvala ti puno. I za kraj, rekla si mi nešto pre nego što smo ušle u etar, a sada želim da i oni čuju. Kada će Barbara Bobak najbolje da izgleda? Barbara Bobak će najbolje da izgleda sa 35 godina. Barbara Bobak će bude najjača sa 35 godina. Mark my words. Stay tuned 10 narednih godina, narode moja. Ja ti želim 10 puta 5 minimum u karijeri pevačkoj. Može? Hvala ti puno. Hvala ti. Hvala ti. Može. Što si bila moja gošća. Hvala ti novim bangerima. Ovo će da se peva jako. Hvala ti. I nema na čemu. I hvala ti. I hvala i tebi. I nema na čemu da, svima ne, vama. Ne, hvala tebi. Da, i srećna vam nova godina. I slava. I Božić. Sve srećno svima. Samo sreća, zdravlje u kućama. Svima lepo nek bude. Eto. Sve ste čuli. Hvala ti još jednom divnoj energiji. Drago mi je da si na sceni. A vi ostanite i naredne nedelje da čujete šta ima Rosie da kaže o Barbari Bobak.